To je dobro, pa ti nije dovoljno što je za uzelo, odigrali smo to nekim euforijom pod pritiskom Cida, što ga je Pavlović vratili. Prvo po vreme još i lično nešto, drugo po vreme smo nešto s nekim glupostim i drugim lopnova. Zvoli i njima se odnete i nismo mogli se vratiti. Pomenuo si povratak i Pavlovića i Gagi, koliko to može bio mač da za deo što se sobim, da je možda i neke euforija? Pa njima, ljudima će trebati vreme da se vrati, mislim, ajde sad, to manje više, ali Gagi ne igruje mnogo dugo, ne znam sam koliko da će se dozbiljne povrede, tako da sigurno da i jedan i drugi osjećaju i pritisak i sve i euforija ta koja je bila. Mislim, ne samo na njih, i verovatno smo i mi podsvesno, ono, vraćaju se njih dvojica pa će sad da bude, ne znam, ne. Pa smo zato odigrali loši. Evo kup negde i završena priča. Postoje verovatno još teoretske šanse, ali... Pa jeste verovatno završena, ono... Jadranska liga je mnogo bitna, treba se okrenemo sad njoj, sve snage da usmerimo ka tome da se zauzme što bolja pozicija pred taj play-off, jel? Uložite mnogo energije, to se vidi, jednako je, i nedostajemo pobjede.